Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Život. Moje ime je Marko Lončar i bit ću vaš domaćin, a ove nedelje u gostima mi je jedna veoma draga osoba. U pitanju je Maja Milić. Majo, dobro mi došla. Dobrodošla, Marko, bolje te našla. Drago mi što se ponovo vidimo. Evo, videli smo se, snimali smo emisiju pre nekog izvesnog vremena. Tada si bila u nošnji, sada potpuno nešto drugačije te vidim. tako je, Marko. Mnogo toga se promenilo od našeg zadnjeg viđenja, posljednjeg. Ja, kao što sam obećala tebi i našim gledaocima, da ćemo raditi na nekom mom novom projektu, tako reći samostalnom, to se i desilo i upravo zbog toga sam ja ovdje sa tobom danas i s našim gledaocima. odlično. Evo, odmah ćemo početi sa pesmom o njoj da pričamo. Autorska pesma je u pitanju. Je. Evo, sada da mi kažeš prvo odakle ideja za tako nešto, tekst, muzika, pa ćemo onda preći i na vizuelno. Može. Tekst je nastao sasvim spontano, jer moj budući suprug Radovan Milić, gledajući u mene kako se ja nerviram i tražim konstantno sebe u nečemu, uzeo je jednostavno papir i olovku i rekao: ti ćeš sada imati hit. Ja ga nisam shvatila za ozbiljno. On je jednostavno uzeo i, poznavajući mene i moj odabir muzike, i napisao jednu pesmu za koju sam ja, iskreno da kažem, bila onako malo skeptična, ali na drugo, treće čitanje sam rekla sebi: može da radimo nešto, možemo da probamo. I zaista tako je i bilo. Pravac naš lični studio, pa posle i drugi, i tako je sve teklo postepeno. Koga bi još mogla da izvojiš od saradnika za pesmi? Pa, kao što sam spomenula malo pre, znači, za tekst je zadužen moj budući suprug Radovan Milić iz krajiške grupe Zrmanja. Kompletan aranžman je rađen u studiju Zemunica kod Borislava Tomaševića Boce i hvala njegovim saradnicima, da sad posebno ne nabrajam, prateće vokale, instrumente, kompletno njih bi tako pomenula. To je to za pesmu. Tako je. Dobra pesma mora da bude praćena i spotom. Čuo sam da je bilo fantastično na snimanju. Bilo je raznoraznih iskustva, i dobrih i loših, ali sigurno ćemo ih pamtiti. Znači, za spot je zadužen naš sugrađanin Uroš Terzija. Za šminku je bila zadužena Minja Kusić. Moram da se zahvalim i Ergeli Terzić iz Kruševlja, jer smo imali par simpatičnih anegdota sa jednim divnim konjem koji je bio sa mnom u par kadrova i načepio me sa prednjim levim kopitom, i to moram da pomenem, to su te neke anegdote koje ćemo pamtiti. I naravno moram da pomenem i folklornu radionicu Maja i Branko, po originalu su mi radili nošnju, i to isto mislim da je vredno pomena. Da. A nekoliko kadrova je bilo snimljeno i u Apatinu hramu. Tako je. Isto to sam ostavila za kraj. Znači, zahvalnost dugujemo i sveštenstvu na blagoslovu što smo dobili, blagoslov uopšte za snimanje nekoliko kadrova u hramu Svetih apostola u Apatinu. Veliko hvala i nadamo se da ćemo opravdati poverenje. Gledaoci su imali prilike prošle subote da pogledaju premijeru spota. Evo, sada da nam otkriješ na kojim to lokacijima snimano, jer svi ono vole da saznaju gdje je to, šta je to, zašto to tako izgleda, a u našem je kraju. Evo ovako, ja ću samo jedan deo, pošto ne ide da se sve otkriva, ja ću samo jedan deo da otkrijem. Kao što sam malo prepomenula, znači, tu je u pitanju hram Svetih apostola u Apatinu. U pitanju je jedan mali deo terena u Kruševlju, i ovaj deo koji je sniman dronom će ostaviti gledaocima nek razmišljaju gde je. U pitanju je jedan mali zaseok nadomak Sombora. Neka podsjeća da je kao na Kosovu, ali nećemo da otkrivamo baš sve. Mi ovu emisiju snimamo dan pred premijera, a emitovaće se nedelju dana kasnije, pošto je jednostavno takav koncept. Evo, sada kada premijera izađe i kada budeš ovu gledala emisiju, kakve očekivanja imaš? Šta očekuješ od pesme? Da vidimo, hoće se istiniti. Pa, ono glavno očekivanje je za mene završeno. Znači, ja sam sebi jedan cilj koji sam, kao što sam rekla u prošloj emisiji, jedan cilj koji sam kao devojčica zacrtala, ja sam ga sada ostvarila. E, sada sve ostalo što bude, dobro bude. Da. Evo, sada da i naše gledaoce ne držimo u neizvesnosti, mi spot emitujemo premijerno, odmah nakon premijera na YouTube-u, bio i kod nas na televiziji, pa evo, red bi bio, poštovani gledaoci, i da u emisiji pogledate spot o kojem pričamo. Thank you.
svoj narod na Kosovu, pomoli se i ti. Oj, Kosovo, Kosovo, najbolnija rano, prezime i ime naše krvlju ispisano. Oj, Kosovo, Kosovo, srce Srbi novo, svetinje su naše tamo, nikom te ne damo. Verujem da su naši gledaoci uživali. Očekujete također i gostovanja na drugim televizijama, a i spot će se također emitovati na istim. Tako je. Za sada imamo nekoliko što lokalnih, što regionalnih televizija i nadam se da ćemo to sve lijepo moći da ispoštujemo i da budemo zadovoljni i mi, urednici. S tobom sam, Marko, počela. Ti si prvi kod kojeg sam došla sada u emisiju posle ove pesme i to mi je velika čast, jer ipak Sombor je moj grad i to je nekako mjesto gdje se ja osjećam lijepo i sa ljudima koje poznajem i koji mene poznaju. I evo sad bi opet iskoristila priliku da vam čestitam javno na nacionalizovanju televizije i želim vam puno sreće u daljem radu i puno uspeha. I ponovno zajedničko se radi. Naravno, hvala ti puno na tim rečima. Uvijek mi je drago da te ugostimo ovdje kod nas u televiziji. Ono što smo pričali negdje pre početka ove emisije, to su neke promjene koje se dešavale. Pa sad ajmo neke da pričamo o promjenama. Šta natjera čovjeka da kaže, sad mi je dosta svega, okrećem novi list? Pa, Marko, kao što sam pomenula na početku emisije, gostujući u prvoj emisiji našoj, bila sam u nekom sasvim drugom stylingu i pominjala kako je to moj lični pečat, no međutim sad malo sam zagazila ozbiljnije, pa sam tako i styling doterala u neku normalu, da tako kažem. Mada ni ono nije bilo loše, ali ono sam ipak bila ja. A sada, obzirom da se pripremamo za razna gostovanja, onda ćemo eto da promenimo styling i... Znači sad nošnja malo sa strane stoji. Pa nošnja je uvek u prvom planu, ali eto, to će biti za snimanja spotova, za gostovanja, nadam se na danas sutra nekih priredbi i manifestacija. A ovako kad budem pričala sa nekim u emisiji, onda ćemo biti pristojni. Dobro. Pa muzika nije jeftina, ajde tako da kažemo. Kad želiš da se baviš nekim svojim originalnim delom, sve to košta, ajde tako da kažemo. Pa sad nezahvalno je pričati o tome. Ja uvek kažem, kad neko ima svoj cilj u životu i volju koju sam, na primjer, ja imala punih 15 godina, pripremaš se i psihički i novčano na sve to, ali imaš cilj i ništa nije teško. Opet kažem, i pušenje da ostaviš, svaki taj dinar te vodi ka tvom cilju, tako da ništa nije sporno. Znači, jednostavno čovjek je samo, bitno je samo da čovjek želi. Ja sam jako željela i eto, igrom slučaja imala sam tu sreću da sam i neki novac brzo skupila, ali sam ga uložila tamo da sam željela kao devojčica, a nisam mogla. Eto, sad mogu. Da, znači sad živiš neke svoje snove. Upravo tako. Upravo tako. Živim svoje snove i jako sam srećna zbog toga i kao Feniks iz pepela. Da li je teško ostvariti i živjeti svoje snove? Iz svog iskustva nekog. Iz mog iskustva ličnog, pa ja sam puno propatila, zato što je kao devojčici meni taj neki san bio uništen od strane nekih ljudi. Sve je politizovano, jednostavno sve moraš imati i neki uticaj, nažalost, ali tako je, složit će se mnogi sa mnom, iako o tom mnogi ne vole da pričaju. Ja sam bila samo neko koji je želeo da igra, da peva, eto, igrom slučaja nije to tako moglo da bude i ja sam, meni je kao detetu uništen taj neki deo snova, ali ja sam sebi čvrsto obećala da ja to zaslužujem i da ja to mogu i eto, posle 15 godina sam ja nešto počela da radim i da ostvarujem svoje devojačke snove. Znači, poruka koju želiš da pošalješ nekim svojima jeste da ne treba odustajati. Poruka koju ja želim iz svog ličnog iskustva svima da pošaljem je ta da samo težite ka svojim snovima i budite ono što jeste i nemojte da gledate iza sebe, jer prošlost nas putava za budućnost, a to nije dobro nikako. Znači, gledajte da budete ono što vas čini srećnim i ništa nije nedostižno. Samo je bitno želiti. Nakon ove pesme iz spota i tih gostovanja, šta dalje? Kakvi su ti dalje planovi? Pa ja kažem, želiš da postigneš dalje?
Pa ja kažem uvek, čovek od sebe uvek mora da iziskuje svoj maksimum. Ja mislim da ovo nije moj maksimum i da ja mogu još bolje, još jače, ali ovo je samo neki, onako da kažem, jedan mali uvod u sve ovo. A evo, obećavam da će biti još bolje. Da. Evo, u prvoj emisiji smo najavila si i obećala nešto, ovo što si sada ispunila sa pesmom. Ajde sad za sledeću emisiju šta obećaš? Za sledeću emisiju mogu da obećam još jednog člana pored sebe. Još jednog člana pored sebe. Pošto ću, ako Bog da, eto, uskoro da se ostvarim, po drugi put ulozi majke. I drago mi je zbog toga, a ovo će da bude jedan uvod u sve to. A kako će završiti, vidjet ćemo. Ali sigurno će biti nešto. Odlično. Evo, mislim da su to neke prave reči da privodimo kraj ovaj razgovor. Držat ćemo te za reč, naravno, to što si rekla. Pa ćemo pogledati i prvu emisiju i ovu drugu i onda sve ćemo sumirati u trećoj nakon nekog izvesnog vremena. Hvala ti puno na izvojnom vremenu. Uvek je zadovoljstvo i jako mi je drago što se dešavaju ove lepe stvari, jer ti stvarno si osoba koja to zaslužuje. Hvala ti puno. Hvala Marko, tebi, hvala celoj ekipi i želim vam sve najbolje i našim gledalacima. Hvala puno na izdvojenom vremenu i vidimo se ponovo. Verujte u sebe i budite to što jeste i uspećete sigurno. Veliki pozdrav. Poštovani gledalci, to je bilo sve za ovo izdanje emisije. Mi se vidimo i narednog petka, a do tada ostanite uz program Televizije Sombor. Prijatno.